Ovo je svičanak. Da si još živ. Vi još na slobodi, gospodine Šešelj. Aha, šta ću, redko mi se desi. Zbacili i zatvor. Zbacili. Puh! I zatvor nije što je nekad... Jel još pučeš po kafanama tamo? Uči od najboljih. Od najboljih. Sad će mene morati istući. Ja, počela skupština. Počela skupština. Ajmo mi ono naše. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Moje ime je Zoran Kesić, a ovo je emisija koja je posle dve duge i mučne sednice konačno konstituisala epizodu i izabrala voditelja. Po zakonu, konstitutivnu sednicu emisije vodio je najstariji voditelj u zemlji, Živorad Žika Nikolić. I taman, kada je sve počelo da liči na nekakvu opštu, kako kažem, šarenicu, izabran je voditelj za koga će mnogi reći da je najveći preletač među voditeljima, sa studija B na Metropolis, sa Metropolisa na prvu, sa prve na B92, ali ne možemo se osporiti dobar styling. Ne taj styling, nego ono kad sam bio u Iranu, bre. E, taj styling. Kao i činjenica da najbolje ume da izgovori dobrodošli u 24 minuta. Dame i gospodo, dame i gospodo, pred nama su teške, ali neophodne teme kojima ćemo se večeras baviti. Pa pozivam sve gledaoce da tokom prenosa ostanu dostojanstveni, da ne dobacuju, ne svađaju se sa televizorom i da ne izlaze svaki čas do toaleta. Molim, šta, već vam se... ništa, proglašavam pauzu 5 minuta. Reklame. Proteklih nedelja pa i meseci verovatno ste osetili da vam nešto nedostaje. Ne mislim na novac, posao, perspektivu i novi album OK Benda. To nam nedostaje već godinama. Nego ovo u posljednje vreme kao da nešto fali. Naravno, mislim na Skupštinu. Kuću demokratije, mesto gde se najviše vide rezultati narodne volje i dom jeftine kafe. Ali pre svega ovo prvo. Zaklinjem se da ću dužnost narodnog poslanika obavljati predano, pošteno, savesno i verno Ustavu. Molim najpre da saslušamo državnu himnu. U DSS-u kažu da će tražiti anketni odbor za slučaj rušenja u Savamaloj. Deo njihovih poslanika, kao i iz redova Dveri, u Republički parlament je došao obučen u narodnu nošnju. Ispred Narodne skupštine, crveni tepih i garda vojske dočekali su prve parlamentarce oko 9 sati. Učimo narod kako da se ponaša i dobrim delom će se on ponašati onako kako mu se ponaša skupština. Želim vam svima mnogo uspeha u radu, očuvanju dostojanstva parlamenta, pune tolerancije za napredak ove zemlje. Nadam se da ćete mi pomoći da ovu sednicu obavimo što je moguće čistije, jasnije, bez mnogo zastoja ili prekida, a sve ostale strasti ostavimo za neku drugu sednicu. Lepo, prvi dan skupštine nekako kao prvi dan škole, jel? Treba da vidiš sa kim si u klupi. Ima sigurno i malo treme, pa gledaš ima li nekih ponavljača, da li nekog znaš od ranije, pa zakletva, pa himna. Sve nekako svečano. Svi obukli najlepša odela, dobro, ili nošnje. I još kad znaš da te stari razredni pred penzijom očekuje, pa sigurno nećeš da praviš gluposti u razredu već prvog dana. Uostalom, sve što tog dana treba da uradiš je da izabereš predsednicu odeljenske zajednice. Ja mislim da on nije namerno zloupotrebio povredu poslovnika. Da je to posledica... Gospodine predsedavajući, postoji Zika virus.
ali posle onog pelcovanja kokoški lažnog u Pukovcu došlo je do preplitanja inteligencije i tako je nastao Zoka virus. Prvi smanjuje glave, a drugi prazni ono u glavi. Hvala. A, dobro, ovo bi na pismenom iz srpskog bila ona varijanta uložen neki trud, vickasto, ali promašena tema. Sledeći, da vidimo, Božović, izvolite. Odnos prema vladajućoj većini je bio pun protekcije, da je upravo gospođa Gojković bila ta koja je uspostavila pravilo demokratije koje je još jedino važilo u životinskoj farmi Džordža Orvela. Pa gde pomenu književnost u Skupštini, Božović? Pa to je ko žena na brodu, zla kob. Otvara se Pandorina kutija i svi imaju potrebu da kažu svoje mišljenje o literarnom delu. A danas svi čitaju. I još samo jedna stvar, završavam. Prethodni govornik je pominjao farmu, nekakvu životinsku farmu. Ne znamo o kakvoj farmi je reč. Nisam znao da je bio na farmi. Ja znam da je bio u Maldivima. Zahvaljujem. A, da, okej. Okay. Danas skoro svi čitaju. Ne morate bukvalno da me shvatite. Ali evo, sigurno je neko pročitao tu, kako se zove, neku farmu, jel, životinjsku, šta li? Gospodine Pajtiću, ja sam čitao tu životinjsku farmu Džordža Orvela. I ta metafora vašeg vojvode od Maldiva je bezobrazna, da ne može biti bezobraznija. U životinjskoj farmi Džordža Orvela, tom zamištenom državom, vladaju svinje. Jel vi sad hoćete da kažete da su svi ovi ljudi koji sede ovde iza mojih leđa svinje? Jel to ta metafora? Jel to demokratski način izražavanja u Narodnoj skupštini Republike Srbije? Dobro da Božović nije pomenuo neki roman Mir Jam, tipa Ranjeni orao. Aha! Jel ovo znači da smo svi mi ovde ranjeni? Ili da smo svi mi ovde orao? Ili, ne daj Bože, da smo svi mi ovde Bosiljčić? Šta bi bilo da je Božović pomenuo Paola Koelja? Gospodine predsedavajući, upravo mi je rekao da sam sedeo na obali reke Pjedre i plakala. Ali, ljudi, manimo se knjiga i vratimo se na temu. Koja beše... a da, svinje. Ne, ove kokoške. Ne, izbor predsednice parlamenta. Aj sad. Narodni poslanici, u skladu sa članom 87 poslanika Narodne skupštine, sada određujem pauzu od 1:45 minuta i molim šefove poslaničkih grupa da pozovu narodne poslanike da prisustvuju posebnoj sednici Narodne skupštine na kojoj su prisutni predsednik Republike. Šta smo ovde videli osim scene nalik u autobusu? Kad tinejdžer oduševljeno pušta Bobana Piromana sa YouTube-a i smara sve potnike. Gospodin Šešelj otkriva čari savremene tehnologije i uz pomoć koleginice koja zna da barata ovim novotarijama sa zapada, pokušava da svima pusti ono čuveno mortadela. Ovako srećan izraz lica, poput Šešeljevog sada, niko nije imao još od Mirka iz Maratonaca, kad mu je Đenka otkrio ton filmove! Ali, nažalost, nisu svi bili ovako srećni. Bilo je i onih koji su se baš, ali baš, najedili. I zaboravite to bivši režim, gospodin. Vi ste na vlasti već više od 4 godine. Bićete na vlasti za nekoliko meseci onoliko koliko je Demokratska stranka bila pre toga. Vi ste bivši režim i bivši režim s obzirom na broj vlada koje ste imali do sada i zaboravite te poštapalice i zaboravite to našem predsedniku parlamenta. Imali smo jednom godinu dana predsednika parlamenta gospodina Dulića. Hvala vam. Ajde, pitko Martinović. Da je ovo što mu je izletelo pristojno, nije, ali razumimo i gospodina Pajtića. Cimaš se iz Novog Sada za Beograd. I dalje te na zajedničkim fotkama taguju ovi iz Dveri, a ti se pitaš što sam ih uopšte dodavao na fejsu. I na sve to, još ti Šutanovac okriće svih preostalih 27 članova DS-a protiv tebe. Nego koja beše ono tema ovog zasedanja? Izgleda su poput nas to zaboravili i poslanici, ali postojala je ipak jedna tema koja je bila češće spominjana čak i od ćevapa u skupštinskom restoranu. Jer ste vašim komentarom ugrozili dostojanstvo Narodne skupštine. Time što ste ugrozili dostojanstvo Narodne skupštine. Dužno je da poštuje dostojanstvo Narodne skupštine. Čuvamo dostojanstvo skupštine.
Ja sam mahao malo čas, ali niste primetili dostojanstvo Narodne skupštine. Atak na dostojanstvo Narodne skupštine. Dostojanstvo Narodne skupštine. Prosto dostojanstvo Narodne skupštine. Član 107. Vezan za dostojanstvo parlamenta. Dva navrata je povredio dostojanstvo. Dostojanstvo parlamenta. Dostojanstvo Narodne skupštine. Dostojanstvo. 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 Zašto je to dostojanstvo tako važno? Nije čudno, nije čudno da ljudi najviše govore upravo o onome što im najviše nedostaje. Ko čemu Boris Novković o Tamari, Bajaga o lepoj Janji Ribarevoj kći, Vučić o eliti, a poslanici o dostojanstvu. A dostojanstvo je u našem parlamentu, da citiram gospodina Pajtića, odavno otišlo u škole. Kad smo već kod ružnih reči, Dragan J. Vučićević. Oficijelni najavljivač državnih, uglavnom jutarnjih državnih udara i glasnih opšteg haosa, često se suočavao sa optužbama da je svaki njegov nastup na televiziji isti kao prethodni. E pa, čovjek je odlučio da nešto promeni. Obukao je odelo. Ovo što mi ovde gledamo jeste pokušaj pravljanja haosa. U tom, ja to pričam već mesecima i možda sam se nekim građanima malo i dosadio, ali mislim da oni dobro vide da ono što sam rekao u oktobru, novembru prošle godine, da se sve dešava. Evo ga jun i sve što sam rekao, sve se desilo. Mislim da ona izreka odelo ne čini čoveka nikad istinitije nije zvučala. I zaista sve što je najavio se ostvarilo. Jel Vučićević mesecima, godinama upozoravao da će nastupiti haos na ulicama? I šta se desilo? Jesu ljudi sa fantomkama porušili celu ulicu u centru Beograda u sred noći. A smejali ste mu se samo zato što nije imao odelo. A je li vam sad smešno? Nemojte da odgovarate, to je retoričko pitanje. Ali dobro, sada kada konačno svi verujemo svakoj reči ovoga čoveka u odelu, dajte, otvarajte nam još oči, šta nam se još sprema? Izvinite, gledajte sad, ovo je Huffington Post. Američki mediji, najčitaniji online, jedan od najčitanijih online medija u Americi. Da li je ovo žuta patka? Gde je ona ovo? U Sao Paulo, nije u Beogradu. Otkud žuta patka u Beogradu, otkud žista takva žuta patka u Brazilu? Tamo su rušili Dilmu Rusev, ovde hoće da sruše Aleksandra Vučića. Zašto sa istom žutom patkom? Pa nije ta žuta patka došla Savom i Dunavom. Nije došla ni Amazonom, nije, što reče juče premijer, ni Atlantikom. Ne, ona je došla sa Hudson Rivera iz Njujorka. Ona je došla sa potomak Rivera iz Vašingtona. Nju je neka CIA ili neka druga snajka, CIA, izvezla prvo u Brazil, a onda u Srbiju. Alo? Možda ste pogrešili patku, a ste dobili koga ste tražili. Slušaj, hoće patka da pogreši jednom, ali neće 100 puta. Godinama su KGB, Štazi i Ilija Čvorović bezuspešno pokušavali da raskrinkaju CIA i osujete njene planove. Konačno je to pošlo za rukom tajnom agentu Vučićeviću, Draganu Vučićeviću, poznatom pod kodnim imenom J. Vidite, ranije je CIA delovala tajno, obučavala agente, pokušavala neprimetno da infiltrira svoje ljude u tuđe redove, a danas su, čini se, počeli oni malo da ošljare. Šta imamo danas? Rušenje predsednice u Brazilu, izazivanje opšteg haosa u Srbiji, ma pošaljite im poštom po džinovsku žutu patku i gotova stvar. Ali šefe, šta ako neko primeti da je reč o istim patkama? Ajte, molim vas, pa niko nije toliki genije. Za to vreme u redakciji Informera čovek u odelu kuca u Google-u. Big Yellow... Jeli, Crnomarkoviću? Kako se kaže patka na engleskom? Chicken, šefe. Ma nije chicken ono drugo. Duck, šefe. E, to je. Aha, ista patka. Štampaj naslov. Neki novinari su uključeni u ovu akciju. O tome ne pišem ja, o tome pišu oni u svojim dokumentima. Oni spominju novinare, evo da vam pročitam. Dakle, oni spominju da je Antoanela Riha iz RTS-a, valjda još jedna RTS-u ili gde je. Dakle, da je ona uključena u tu organizaciju. Da je Zoran Kesić uključen u tu organizaciju. Šta priča ovaj kacan organizacija? Pa nije to, nemam ja veze, to svi znaju kako je organizacija. Nije to, to je... Hello, CIA. Is it you?
Agent 0024 speaking. What? Other side, which other side? Duck, other side. Listen, Tia, we are busted. Abort everything he knows. I repeat, he knows. By the way, where is my money? I heard Antonella Riha got it, so... Hello? Gde se puni ovo? Njihova ideja je, i to piše u ovim papirima do kojih smo mi došli, dobro, jeste da se pre nego što se formira nova vlada, da se u Srbiji dovede stanje do tačke usijanja. Radikalizacija protesta u smislu da treba da se okupiraju javni prostori, da se okupiraju ulice, trgovi, da se izazovu fizički sukobi sa policijom i pristalicama SNS-a, što bi bio, kako oni kažu, uvod u neku vrstu produženog vanrednog stanja. Atmosfera na protestima treba da ima borbeni karakter, obratite pažnju, borbeni karakter. Protiv koga se bore? S kim da se bore? Za šta da se bore? Šta oni to spremaju? Daleko bilo. Onda kaže, zauzimanje trga, gradilišta, institucije ili blokiranje saobraćaja privuklo bi podršku, angažman i posebno među mladima. To piše u dokumentu. To oni spremaju. To oni rade. Poštovani gledaoci, vi koji ste nakon današnjih protesta sa borbenim karakterom i dalje u mogućnosti da nas gledate u ovoj postapokaličnoj Srbiji, situacija u zemlji je, kao što je najavljeno, došla do tačke usijanja. Zauzeti su trgovi, blokirana su gradilišta. A Džinovska, žuta patka u ovom trenutku, i dalje ruši šepicom. Evo, patka se upravo popila na Beograđanku i pokušala zauzme na ovo Studio B. Jedini otpor, i dalje pruža mala, ali hrabra redakcija Informera. Ali pitanje je koliko će oni moći da izdrže. Ne odustajte! Ne odustajte! Sudbina Srbije i čovečanstva je u vašim rukama. Gospodine J, u odelu, vi morate produžiti rasu. U stvari, znate šta? Ako mi je baš do toga, super. Mada opuštam, nije strašno ni da sve što reče Pajtić ode u škole. Neke stvari nikada nećemo saznati i zauvek će ostati pod velom tajne. Kako bi izgledala nekad neka vlada bez Rasima Ljajića? Kada će Boris Tadić shvatiti da više nije predsednik Srbije i ko je organizovao rušenje u Hercegovačkoj? Ipak, čini se da će bar jedna od ovih misterija biti rešena. Ne brinite, nije vezana za Rasima Ljajića. U sred pregovora o vladi Srbije stigle su nove informacije o ručenju u Savamali. Mandatar ih je podelio s javnošću. Aleksandar Vučić doduše kaže da je na nadležnima da saopšte ko je odgovoran za rušenje, ali da je sada sve jasno i na kome je odgovornost. Napetost raste. Kvote u kladionicama divljaju. Javnost gori od znatiželje da sazna ko je, da citiramo gospodina Vučića, kompletan idiot. Koja javnost? Pa evo, ja sam se oznojio od uzbuđenja. Dakle, kompletan idiot je... Kompletan idiot je... Kompletan idiot je... Ja želim da vas obavestim da je nesumnjivo iza onoga što se dogodilo u Savamali, što je vrlo neprijatno. Siguran sam da nisu znali kakvi će detalji da budu. Siguran sam da im namera nije bila ni kriminalna, niti čak loša, ali je urađeno nešto veoma loše, urađeno je nešto što ne sme da se ponovi i iza toga stoje najviši organi gradske vlasti u Beogradu i oni će snositi i krivično-pravnu i prekršajnu i svaku drugu vrstu odgovornosti. A ne valja ovo. Pa gde vam je osjećaj za spektakl? Gospodine Vučiću, ljudi ovo čekaju mesec i po dana. Ovo je zvučalo kao da saopštavate nešto što nam svakodnevno govorite. Biće nam bolje za dve najdelje, tri godine. Ili Pajtić je letovo na Brionima. Ne može ceo vrh gradske vlasti da bude kompletno idiotski. Mislim, koje su šanse za to? Svi smo nekako očekivali ime. Je li Butler ubica? Ko je? E, pa to je! Pa ko bi čitao detektivski roman do kraja da se već u trećem poglavlju otkrije ko je počinilac? Jau, vidi ga. Pa niste ni vi Babić, gospodine Vučiću. Umete vi. Ovo vam se zove cliffhanger, što bismo rekli mi u CIA.
cliffhanger. Ostavite da napeto iščekuješ sledeću konferenciju za štampu. Ali, kogod da je konkretan krivac, nekome iz vrha gradske vlasti ne piše se dobro. Njemu, što bi se reklo, samo Bog može da pomogne. Koji je, kako saznajemo, već kontaktiran. Spasi Bože gradonačelnika ovog grada sa njegovim saradnicima i sve žitelje njegove koje sa verom i pobožnošću žive u njemu. Spasi Bože i ovih 90 ili 11 momaka u fantomkama, koji iz najbolje namere učiniše grešku, jer one ružne tamo nelegalne objekte koje podigoše ljudi polukriminalne prošlosti usred noći porušiše. I kad si već tu, učini da gradonačelnika našega Sinišu Malog prestanu da zezaju za Hilari svoj, jer samo mu još to treba. Apsolutni hit prošle nedelje. Bilo je otkriće da je gradonačelnik Beograda Siniša Mali posmatrao finalni meč Roland Garrosa u društvu dobitnice Oscara Hilary Swank. Mnogi su naravno požurili da ga u ovoj eri štednje napadnu zbog navodnog bahaćenja i rasipništva, pa i činjenice da je morao da sedi baš pored dvostruke dobitnice Oscara. Nije mogu nešto skromnije, sedne pored Halle Berry, recimo žena ima samo jednog Oscara. Naravno, zli jezici slučajno ili namerno prećutkuju mogućnost da je Mali u Pariz išao autostopom. Kao backpacker, uranac, samo najosnovnije, voda, sendvič, gaće, čarape i maketica Beograda na vodi. Da je spavao u kasarni, le casarne, a da je na teniski meč ušao ili tako što je preskočio zidić, ili tako što je falsifikovao kartu. Falsifikat. I nije se on tamo družio sa Hilary Swank, nego je samo prišao da pita, izvini, nemaš možda 10 evra, treba mi do Beograda za kartu. Dame i gospodo, naša analitičarka večeras, Biljana Lukić. Ćao, Biljana. Ćao. Otkud gradonačelnik Mali u Parizu i šta je, po tvojom mišljenju, pričao sa Hilary Swank? Pazi, bogataši su oduvek želeli društvo slavnih ličnosti. Kapiram da je cena te lože od 1150 eura nedovoljno velika koliko je Hilary velika glumica. Gospodin Mali je uspeo i da se uslika s njom. Jeste. Kapiram da je to dobar posao. Muka je što je ceo svet koji je pratio prenos čuo onaj urlik iz publike Vučiću P. Ja sam se nadala da će ga ubediti da nije on viknuo. Međutim, dva dana kasnije premijer ga je identifikovao kao kompletnog idiota. Što taj izlet u Pariz čini prilično skupim. Da. Možda i preskupim. Biljana, čuli smo konačno ko je odgovoran za rušenje u Hercegovačkoj, pa ima li pomoći vrhu gradske vlasti i zašto ne? Druga stvar me tu zbunjuje. Prati moju logiku. Znamo da premijer radi više od 20 sati dnevno. Tačno. Sve poslove koji postoje u državi. Da saradnike drži na kratkom lancu i da su mu među najbližim saradnicima Vesić, Mali i Stefanović. Znači, svakodnevno ih sreće. I znamo da su fantomi rušili u koordinaciji s policijom koja nije htela da izađe na teren. E sad, 50 dana premijer pokušava da ustanovi ko su kompletni idioti koji su bespravno rušili noću umesto da bespravno ruše danju. Nerviramo ga svi mi koje plaćaju Soroš, Darth Vader i Nataša Kandić da demonstriramo protiv bezakonja. Pritisak javnosti raste, frka, nervoza, a njih trojica gledaju belo, čačkaju nosave, cokću, prave se kao da nemaju pojma ni o čemu. Ja sam fascinirana kako je takav čitač karaktera uspeo da bude zaveden 50 dana. A kanim se da srušim komši kuću, poštujući premijerove instrukcije ću to da uradim u sred dana i iz najbolje namere, to je stvarno ružna kuća, biće mnogo lepši pogled. I taj lepši pogled će biti u interesu svih građana Srbije. Ma pozovi mi mene, lično ću da ti pomognem da rušimo, ako je u sred dana. Tako je. Kako je CIA postala tako providna da je čak i gospodin Vučićević uspeo da ih raskrinka? Nije CIA providna, nego je Vučićević promoćurni genije. To. Ja bespredmetno verujem premijeru.
ona mi je posle Vučićevićevog državnog udara objasnio da je u pitanju častan i pošten čovek, kao što nam je posle rušenja helikoptera i ponižavanja žena objasnio da je Gašić divan tip i kao što nam je posle rušenja Savamala objasnio da je Mali još divniji tip. No, pošto Vučićević piše i govori ono što Vučić misli, ja ozbiljno planiram da tužim Ciju što neće da mi plati izlaske na protest. A, bravo. Ja nekako da dobijem tu uplatu, ne znam šta je. Ja mislim da ta vrsta diskriminacije apsolutno nije fair. 2307-5210-59265. U opštem haosu koji se dogodio nakon subotnjeg protesta, a koji je blagovremeno najavio gospodin Vučićević, bukvalno nije ostao kamen na kamenu, što bi se reklo ko u Hercegovačkoj. Kako si, Biljana, uspela da preživiš ovu, da kažemo, patkokalipsu? Ja sam zavedena Cijinim parama, pomislila da je bolje da rušimo lošu vlast nego naš dobri, lepi Beograd. Vučićević je naštelovan da ruši Jankovića, Šabića i misleće građane i ima to smisla. Tog momenta će Srbija postati Švajcarska i pošto je on pametniji od mene, ja ću se složiti svakoga ko se pobuni protiv rušenja ili poklanjanja dela Beograda Arapima, treba suditi za pokušaj atentata na premijera i njegovu porodicu. Ko čemu? Poslanici o dostojanstvu. Ko je tebi bio onako, da kažemo, najdostojanstveniji baš? Tamo većinu čine trenirani profesionalci primitivizma. Mislim da normalan čovek niti može da se snađe, da se nosi, niti razume tu vrstu komunikacije, tako da će o dostojanstvu i dalje u tom realitiju govoriti najviše ovi animalni. To mi je kao kad vam pijani prostak psuje suprugu u kafani, a vas privedu kad mu udarite šamar. Pojedini poslanici uporedili su parlament sa nekakvom farmom. Ja sam to našao na Google-u. Postoji neka životinska farma nekog Orvela. Na koju knjigu ili film tebe podsjeća naš parlament? Nisu mi asocijacija ni knjige ni filmovi. Postoji strasna potreba da rejting državnog realitija nadmaši ove konkurentske privatnih televizija, a Srbija je zemlja snova, neverovatnih kontradikcija. Teže je da netalentovani limar, konduktor, plagijator, keramičar uđe u farmu ili parove nego preko partije u Skupštinu. Dame i gospodo, opasna Biljana Lukić. Gledat ćete tri želje Ivice Dačića. Siniša Mali u odlučnoj borbi protiv zelenila. Pucač iz Bileće, kako to gordo zvuči, ali pre toga. Šta je ovo? Ako može kamera da zoomira. Šta je ovo? Ovo su, molim vas, reklame u Brazilu. Iste kao reklame u Beogradu. Pa nisu te reklame došle Savom i Dunavom. Nisu ni Amazonom. Cija. Cija, hello? It's me. Can we go to reklams now? Okay. Understood. Idemo na reklame. Odobrili su. Želite posao? Imate zakazan intervju sa potencijalnim poslodavcem. Znate da osim vas dolaze kandidati sa jednako dobrim CV-em i shvatate da morate na neki način da se izdvojite od ostalih. Šta radite? Otvoreno se ulizujete poslodavcu, klimate glavom na sve što kaže, ili agresivni ste, pretite poslodavcu da će propasti firma ako vas ne primi. Ipak, izgleda da ćete najbolje proći ako ste vickasti, nekonvencionalni, ako smislite neku foru malo da opustite poslodavca. Ja sam se malo našalio, pošto vi znate da je premijer, odnosno mandatar, uvek malo namrgođen. Kako li je Dačić opustio Vučića? Pričao mu viceve na engleskom, puštao mu svoje snimke sa skrivenih kamera, otkrivao tračeve o Mrki i Bekuti, pevao Miljacku, opanjkavao Ružića i Tončeva, opanjkavao samog sebe, opet pevao Miljacku samo unazad, istovremeno sedeo na koferčetu i žonglirao bananama. Ej, vidi šta mogu! Da je danas
blag dan, pa da bude malo blaži, pošto je danas treće obretenje glave Svetog Jovana Krstitelja, a to je poznato po tome da se na današnji dan ispunjavaju želje. Ako u ponoć pomislite tri želje, kažu da će vam se sve tri želje ispuniti. Naravno, moja prva želja je bila da Srbija zaista ostvari ono što želi i da Srbija zaista pobedi. Na kraju ovog puta, eto, 2020. godine, da budemo na vratima, odnosno da uđemo u Evropsku uniju, da se ovde živi bolje, da odbranimo naše nacionalne i državne interese. Druga želja se naravno tiče mojih privatnih tema, moje porodice, ali svega ovoga ne bi bilo naravno i da ne postoji treća želja, a to je da nastavimo saradnju. Pitaćete me kako je premijer reagovao, nasmejao se, a vidjet ćemo dalje. Gospodin Dačić je zaboravio da kaže da u statutu Socijalističke partije Srbije, a stajalo je svojevremeno i u manifestu nekadašnjeg Saveza komunista, jasno piše, kada se na pregovore ide na treće obretenje glave Svetog Jovana Krstitelja, mandataru se iznose tri želje, pri čemu druga obavezno mora biti lične prirode. Smrt fašizmu, sa verom u Boga, živeo drug Tito, za kralje otačbinu, amin. Ne, stvarno, ovo... Ovo je najveći promašaj Dačića još od pevanja sa Vesnom Zmijanac. U trenutku imam tri želje. Prve dve su isključite ovo, a treća je lične prirode. Molim vas, isključite ovo. Gradonačelnik Beograda Siniša Mali najavio je da će na osmišljavanju parka Ušće raditi ljudi iz Gorkog parka u Moskvi i da će Beogradski park ličiti na čuveni Gorki park. Stvarno, kako? Apsolutno sam oduševljen Gorkim parkom u Moskvi. Čekajte bre, pa gde se seti njih Gorki park, kad je to bilo? Šta to znači, da će parkom šetati heavy metalci iz 80-ih sa mini valovima, onim duplim gitarama, sa jaknama za naramenicima i svirati ovo? Dobro, dobro, dobro. Nije, nije, čekajte, nije rekao... Čekaj bre, a šta ko je rekao? A šta da je rekao da će park da liči na Elisa Coopera? Dovedeš klince da se igraju, a čupave našminkane čike kolju kokoške i seku se po grudima. Vidim, ali sotana! Naravno, gradonačelnik nije mislio na grupu Gorki park, nego na park Gorki park, koji, po rečima Malog, izgleda ovako. Apsolutno sam oduševljen Gorkim parkom u Moskvi i načinom na koji je Moskva stvorila život u tom parku. Dakle, taj park nije samo, da kažem, mrtvo zelenilo, nego imate veliki broj terena za decu, za odbojku, sportskih terena, vozića, događaja koji čine ceo taj deo Moskve živim. Be! Mrtvo zelenilo? Pa sigurno nije živo. Zna se šta je živo. Ono što može da jede, pije, piški, kaki, šeta, bude biran na funkciju, daje izjave, odleti sa funkcije, to je živo. Zelenilo samo stoji onako mrtvo i ničemu ne služi. Ovce bar mogu se naučiti za koga da glasaju. Šta zelenilo? Šta s njim da radiš? I hvala Bogu, neko konačno da nazove stvari pravim imenom. I zapuši usta svim onim čuvarima planete, ekolozima, ljubiteljima biljnog sveta i ostalim vegetarijancima. Au, škumate, što kaže Pajtić. Ko budale? Ko budale, verujemo, šta nas uče u školi? Da su živa bića i biljke, i životinje, i ljudi. Molim. A biljke jesu živa bića. Pa kako? Pa dobro. Verovatno je onda gradonačelnik napravio lapsus. Dešava se. Šta sad? Idemo dalje. Evo za vas ekskluzivna vest. Mi ćemo u rebalansu budžeta 22. juna na Skupštini grada usvojiti i odluku da se uradi projekat sređivanja parka Ušće. Tako da umesto samo zelenila kreiramo i život. Da umesto samo zelenila kreiramo i život. Bang! Dakle, definitivno nije lapsus. Gradonačelnik Beograda zaista veruje da zelenilo nije živo.
Dok se ne ustanovi ima li ovde povrede biljnih prava i govora mržnje prema zelenilu, mi procenjujemo da, čujte, možda i jeste lagodnije živjeti u neznanju i ostajemo u našem prvobitnom uverenju da će Gorki park na Ušću izgledati ovako. Koje su prve asocijacije na tenis? Otmenost, šampanjac i jagode. I naravno, onaj koji je kod nas najzaslužniji za popularizaciju ovog sporta, Vuk Jeremić. Za razliku od fudbala, a stvarno mu lepo stoji ovo. Za razliku od fudbala i košarke koje ovde često prate nemile scene na tribinama, tenis je oduvek bio elitni gospodski sport koji nema nikakve veze sa huliganima. Uostalom, zar nije i Siniša Mali viđen na Roland Garrosu? Ipak, i takav džentlmenski sport ume da bude veoma napet i da probudi navijačku vatru u ljudima. Zapustio malo na backhand, izjednačenjem. Nije, prestano. Ne koristi Novak ni drugu meč loptu. Da! Strašilić je dobra, smirena Novakova reakcija, odličan napad. Sledi meč lopta broj 3. Pa dobro, svako od nas je nekad reagovao poput ovog gospodina iz Bileće. Pa ja sam se prvi ovako nervirao kad sam navijao onomad za Sandu Dubravčić i Miljana Begovića u umetničkom klizanju 84. u Sarajevu. Sećate se? Sećate se? Ne znam, ne vidim zašto je ovo uopšte vest. Puta, Bugarin, gdje si? Ljudi, jel bezbedno? Sve svi okej, a? Sve, svi, svi cool, dobro je. Dobro je, dobro je. Živi smo i zdravi, publika u redu. A upravo mi javljaju iz režije da smo, nažalost, ostali bez gosta. Ostali bez gosta. Ovo jeste malo ekstremni način da se proslavi pobjeda, ali gledajmo to sa vedrije strane. Đoković je makar pobedio. Zamislite šta bi se desilo tek da je Nole izgubio, a čovjek već napunio pušku. Greo tada se baci. Dragi navijači, uskoro se bliže kvalifikacije za svetsko prvenstvo u fudbalu. Gde god da gledate, sklonite sve što može nekoga da povredi. Ispraznite svo oružje, sakrite metke, oštre predmete i Amadeus Band. Sve to je pogubno. Dame i gospodo, bilo je ovo sve za večeras. Koliko god da smo svi srećni zbog činjenice da je Novak konačno osvojio i taj Roland Garros, verovatno postoji i lepši i bezbedniji način od ovog malopre da to proslavimo. Recimo ovaj. Bravo, majstore.